Ja sam smrzao, bukvalno. Stavio mi torbicu na pod. Džodiću, vidjela sam te, ubit ću te. Aj, bar mene pustite da ja uvedem ovo pa se vidim vam posle da smijete, može? Aj, molim vas, brate, ja se smijete. A šta pa nama posle? Ćao drugari, meni svaki dan neka nova ideja padne na pamet. Ovoga puta sam odlučila da se igram sa našim uvodincima, to jest neću se ja igrati. Oni će se igrati sa ovim loptama, izvoli. Da li si nekada pre video tu loptu? Ne, prvi put je vidio. Stvarno? A ovu pretpostavljam, ova ti je poznata. Evo, izvoli. Hvala. Šta mislite, šta sam vam spremila? Ne znam ti nam reći. Da bih vam otežala ovu igricu. Da, mora to da bude malo ovako otežano. Postavljat ću vam pitanja dok vi žonglirate. Vi ćete meni morati da odgovarate na ta pitanja. I vidjet ćemo kako ćete se snaći. Hoće prvi? Ajde. Inače, drugari, ja sam ispremila još loptica. Vidjet ćemo kako ćete se snaći. Izvoli. Hvala. Izvini. Neko mora da broji sam. 13. Kako se zoveš? Martin. Predivaš? Novaković. Koliko godina imaš? 18. Koju poziciju imaš? Zvezdu. Od kada voliš Crvenu zvezdu? Podruženje. Znaš li neku zvezdinu pesmu? Zvezdo znaj, da uvijek sam ja. Nešto ti je to slabije ili to? Pa. Dalje? Dobro znaj, da uvijek tu sam ja. Dobro, dobro, dobro. Da srce moje je uvijek u tebe. Zvezdo znaj, da ludo volim te. Ko ti je omiljeni sa igra? O, reći u moj. Vukan Kovač. Ko ti je omiljeni sa igra? Vukan Kovač. Nisam čula. Vukan Kovač. Dobro, koju poziciju on igra na terenu? Bezlo. Bezlo? Da. Dobro. Koliko ti je? Kako ti je u Crvenoj zvijezdi? Super. 90. Zadovoljan sam kad sam došao u tim. Da. Dobri su saigrači, drugari. Ti igraš u medlom redu, ali da? Tako je. Šta misliš, da li bi mogao da igraš još neku poziciju na terenu? Pa ne verujem. Ne veroš? Tu se najbolje snalazi. Tu se najbolje snalazi. A kada bi te stavili na gol, ne bi bilo svoj rok? Ne. Da li bi nekada pokušao da braniš? Pa jesam jednom na treningu. Na malom futbolu, jel da? Da. Aha, dobro. 150. 150? 7, 8, 9. Dobro. Kakav je Martin? Kako sam profil? Dobar je dečko. A kakav je igrač? Bolje momak. Bolje momak. Zašto se prozivaju? Ne znam. Koliko je? Niko ne broji. Ne, ja sam broj. 228, 223. Šta si rekao da možeš da primkuješ dva dana? Evo, pitaj ti mene nešto. Kako ste danas? Ja sam odlično, da. Malo mi je hladno, ali odlično. Koliko dugo radiš na kanalu? Aha, već godinu dana. Koliko pratioca imaš? Evo, preko 60.000 sada. 302, 303, gdje bi ja uplatio? Očigledno ne mogu da te zbunim, mislim da je dovoljno. Ne mogu da te zbunim. 315. Očigledno ne mogu da te zbunim sa ovom lopticom, ti je lako. 315, bravo, bravo, čaša. A vidi ga, nisi super znao. Aj, ajmo. Bajiću, da li si nervoza? Pa, pomalo. Evo, ja sam te već sada predstavila, ali nema veze. Reci nam kako se zoveš? Mihajlo. Koliko godine imaš? 16 godina. Koje poziciju igraš na terenu? Centralnog napadača Špica. Kako, centralnog? Napadača. Odlično, ko ti je omiljeni saigrač? Omiljeni saigrač? Aha. Njegoš Kupusović. Kako, kako? Njegoš Kupusović, da. Aha, zašto baš on? Ja ću igrati njegov mjesto. Zato što je njegov mjesto. Da. Šta misliš da li ćeš preći u tu brojku? Posmećala se. Ne, ma kako? Ja sam mislila da ja tebe... Samo mi malo dajem nade da će padne. Ja sam mislila da ja tebe ne mogu da zbunim. Mogu li? Aaaa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, a? Da. Opa! A, čak si i sada snašao, svaka čast, svaka čast. Koja je ti omiljena zvezdina pesma? Po zimi kišu, suncu, snegu ili košar. Bravo, bravo, pevaj nam. Mi bodrimo te uvek zvezdo, ma gde bila ti? Pravi delija, vera nije kod pas. Dosta. Pas, uvek zvezdo. Zvezdo računaj na nas. Bravo, može li zvezdo uvek da računa na tebe? Naravno. Može? Da. Stvarno? Da. Odbranit ću ti titulu ove godine. Ja se nadam. Nadam se. Da.
Ne nadaš se nego obećavaš našu budućnost. Naravno, obećam. Dobro. Kako je tebi to na Zvezdi? Skoro si došao relativno. Pa da. Baš mi je dobro. Da li možeš da igraš na nekoj drugoj poziciji? Na terenu. Pa ne verujem, teško. Ja tebi mogu da zamislim na golu, nekako si visok, pa možda zbog toga. Pa dobro, mogu bi da probam da se oprobam. Nisi nikada probao. Možda bi mi bolje išlo. Znaš li do kog broja si stigala? Ne brojim. Ne brojiš? A da li neko broji? 112. A je 180, došao do 650. Ne, 2500. Ne broj. Ja tu. Pa, jesi li umoran posle treninga? Pa, jesu. Jesi, ja? Da. Ali vidim, ne odustaješ. Gledaj, pošto se ovdje sada tebi smeju, dobro. Ti izazovi bilo koga odavde, znaš? I da vidimo šta oni mogu da urade sa loptom. Dobro. Može. A ti... Sad odmah da vidim za ti prekini, jesi ti odličan, znam da možeš i sutra to da radiš, tako da... Oba. Staro li. Dobro. Opa. Odi. Fokusirao da se da priče. Nije vam bilo teško sa ovom prvom lopticom, a? Nije bilo teško, to je baš, znate kako se to kaže, prešao sam igricu, jer to je, tako kaže. A da vidimo da li ćete preći igricu sa ovom loptom. Znate li koja je ova lopta? Evo, da vidimo, pokazat ćemo našim gledalcima, mislim da ni oni ne znaju, a iskreno da budem, nisam ni ja dojuče znala za šta služi ova lopta, ali pretpostavite. Možete li da pretpostavite? Ja ne mogu iskreno. Refleks bol. Za refleks. Pa kada si pročitali, svako čast. Dobro, piše na engleskom svakako. Dobro. A za koga je ovo lopta? Za golmane, verovatno. Za golmane, da. Bravo, pa vi nešto i znate. Izvoli, ko će prvi? Evo ja ću. Hajde. Ti. Da. Dva, tri. Ko je glavni grad Srbije? Dobro. Bravo, trebalo ti malo više, ali nema veze. Kada je Zvezda postala prvi svijet? Bravo. 1991. Dobio si odgovor sa strane. Kako? 29. Marta. Marta? Da krenemo. Bajiću, izvoli. Hvala. Hvala. Kako se zove golman, glavni golman će me razvijeti? Milan Borjan. Bravo. Koliko ima odbrana u Ligi šampiona? 11. 11? Jeste li siguran da je 11? Nije. Zašto je bio najbolji golman u Ligi šampiona? Nije sigurno zato što je imao 11 odbrana. Bravo, tebi to odlično ide. Ko je glavni grad Slovenije? Upa! Ko je glavni grad Slovenije? Ljubljana. Bravo. Dobro, dosta. Nije. Ti možeš još. Ajde, ali se bližiš malo. Bravo. Odlično. Hoćeš biti ide? Je li bilo teško? Pa jeste, mnogo teže nego ova mala loptica. Neko je malo pre prokomentarisao da je s ovom lakše. Kako je to moguće? Pa ne znam baš ko je to rekao, ajde. A kako se koristi ova lopka? Zna li neko za golmana? Šta je? Ja tebi... Kad odskoči onda treba da... I onda promeni stranu. Vidiš da šta je trebao? Aha, kao menja stranu. Da. Odlično. Hoćeš li bađiš ti prvi? Ovo. Ajde, ja ću prvi. Hoćemo li opet da te pitamo kako se zoveš? Odmah pitanje, pre početka. To je odmah pitanje. Ajde. A Putino? A da pitamo tebe kako se zoveš? Martin. Tako je. Odlično, tebe ne mogu da zbunim. O,
ovoga puta je Martin bio bolji, moraš priznati. Jes, priznajem. Oduševljeni smo. Šta ćemo sa ovim? Šta gradimo sa ovim? Pazi. Opa! Čekaj da vidim. Dobro je, dva puta. Ja nemam ni te patike, ni trega da budu sve da sam uvijek. Dobro, izgovori, ali nema veze. Moramo da privodimo polako ovo kraju, tako da ćemo krenuti sa teniskom lopticom. Može. Idemo od najvećeg do najmanje. Pa ću opet počet pitati. Može. Da li bi jednog dana volao da ti grad bude najveć? Naravno. Naravno. Voda. Da možda za mene bolja na jednog dana. Opa! Malo. Bajiću, imaš li ti brate ili sestru? Imam dve sestre. Dve sestre? Da, da, da. Ti si najstariji ili su one starije od tebe? Najstariji. Aha. Kakav odnos imaš sa njima? Veoma blizu. Stvarno? Da. Na kraju je nerešeno i mislim da je to jedini fair rezultat. Ja mislim isto. Bili ste odlični, obojica, stvarno. Hvala, hvala. Da li vam bilo zanimljivo? Jeste. Sviđali vam se ove igrice? Naravno. Da li si očekivao ovo sve kada si dolazio u Zvijezdu? Svakog dana doživljam nešto novo. Sa nama nikad nije dosad. Naravno. Nadam se da si ti to primetio. Primetio sam, naravno. Primetio si ti. Da, veoma je zanimljivo i stvarno svaka na čast. Da li ste vi imali neke ovakve kao igrice, akcije u vašim bivšim klubovima? Ne, ne. Ne? Ne. Šta da vam kažem? Opet Zvezda najbolja. Zvezda Kids. Možemo li da kažemo da zapratite kanal Zvezda Kids? Like, share, subscribe. Ti youtuberski izrazi. Ne radim ja to tako, ali može i tako. Zapratite kanal Zvezda Kids, lajkujte ovaj video. Ako želite još ovakvih klipova, pišite nam u komentara koga biste želeli da vidite u narednim klipovima. I čao drugari! Čao drugari!